lo puedes mimar mucho. Y ahora son los mimosos, ¿eh? A un lugar. Desde el micrófono estoy mal. Maki. Chao. Nemojte da djelite. Evo ti ima vlažna stvara tuha, 25% vozi 0,13. Možete da pozdravite nekoga koji to zaslužio i da poželite nešto za vašu dušu. A mi smo ostali dužni jedan veliki pozdrav i posebnom pozdrav svim zaposlenim u Turističkoj agenciji MB. Ćao. Evo, veže malo samo od glavu. Toma? Šefa, ne možeš. Neka, neka. E, to je dole. Izvedi dok. Majka. Evo, Stevan je stara. Evo, Stevan je donacija. Ćao. Pa evo tebi. Odrupljeno polodna vozila.
bakar, aluminijum, ne, kožni bakar, plaćamo fond, Evo ih, ovi sa džavolje vrtešte. Sad ćemo mi da radišemo s kumom, samo da kum radiš iz kamera, znaš što nas ti govorio? Brate, brate, molim te, ovi. Velika ekipa sa ruleta, ruski car kazino. Sad je još jedna slika ovde. Ne, kazino ruski car, džavolja vrteška, broj 1. Ti veri, sad, išli smo u pet provinca. Piće kad je došao iz ruskog cara. Ovdje? Da, da. Znaš kako je bato? Evo gdje. Bazi, kao onaj tu. Sve je kao onaj. Evo, ja, da vidimo gdje su ostale. Maki. Rođi ti da pićeš. Donit. Ja. Sada ću ja da vam donesem da. Ja.
tako da navijate? Da, da! Bravo, ma. Bravo, Filipe! A ti, Đuđo, za koga ti navijaš? Da opet ispitamo? Šta radiš? Samo Filip je dobar. Igraš se? Ja. Gde ste bili? Toma, ajde vidim to ima. Evo ti ja. Poklonila ti je Hanji. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, Milica da pere ruke. Ajde, pojte, moja. Ja, jesi kupila kristine, dobar dan ćeo. Kristine? Jel, zaboravila sam da smo zbog toga govorili. Pa smo se toga govorili, Beko, šta je sam? Pa promašila sam. Pa kako? Ja... Rekla kristine, ja smoki. Jes, da, ja kristine, vi smoki. Ćao, Beko. Sve sam se sve prijeđa dan. Hvala. Ne, ćemo ne. Alo, kamerman. Dođi tu. Hvala, ti pomogne mi malo. Ovo Beka ima lijepu suknju. Hvala. E vi kako ima lijepu suknju? Ilijan, gdje si imao? Jao, gledaj moj. Šta će ti Marina na koliki? Jao, pa što ćeš ti biti moderna devojčica? Hvala, hvala, pa. Pa da. E, dobro. Ja mogla sad malo ovako da vrska. To, ajde da stavimo sad ovako. Ajde, nešto. Ajde, idemo malo. Ajde, gledaj. Ajde, gledaj. Ajde, gledaj. Ajde, gledaj. Mina? E, zove ga Mina. Mina, pokazujem se. Ovo je da je pijeru tu plašu. Ja mislim. Ajde, tačka. I Milu da ste. Nemoj Milu dok ne osluša. Daj, organizuj to malo. To bude deco. Normalni. Evo ti se klavirano parka, što se ga prodamo. Evo na delo izvadi. Evo je mama tu. Daj ga pojete ovoga. Vidit će neko kako je. E, prođite, najbolje da vas ne biti imali. Stevane, poljubi Mariju. Eno Ilija, gore jedna loptica na Čiviluku, tamo ide razlog. Ima da tako... Ne, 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 ne
Pa sve nije ništa. No, ima sreće, dođete svi. Radi ti svoj posao. Ne mi se već upali. Čekajte, sad, ja to sve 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 sve. Ajde. Maja, treba se. Jel' ti pustim da jedu rukama? A? Jel' ti? Vreo. Kako ima?
Ne pusti sve da jedu rukama, da ti izmaže sve. Nisam stikao ceo dan. Ma deda, vi ste sopretaju da pade se meni snimati. Kako se smije, joj, ej. Čo? Ona mi se snimala po ceo dan. Ajde, veli mamu, ajde, ajde. Ajde, živeli. Ovo mu stavila, joj za tvoj obaš. Ajde, živeli, ajde. Eto, ako se napijemo, jeći. Ovo je moje vino. I ovo je moja rakija. I ovo je moja rakija. Baš je dobro. Ой, да пушиш му. Право, Илья, бе. Како, мая, мая, како ти? Илья, дай ми цигара за нас, ти. Овако, лудача каже, де Илья? Ето цигара. Ето цигара. Ето, да учим неки ти био. Дай ти му. Ио. Да палим. Да видиш ово по цигара. Ono to pojavi. Jaaa. To ne dolazi u obzir uopšte. A šeši još ne. E, samo ja da uhoćim sa tom cigarom. Ajde, ajde, makina. Majo! A gde nam je šešir, mislim sa šeširom. Ena, tamo šešir, tamo. Gledaj mu ovdje, Marija, pogledaj. Gdje što je to? Neko pokušao da mu pogadao.
Gde si u kaštine? Da, da! Sam imam malo ove čurčiće. A gdje kaj pazi kako usta držiš, pazi kako usta držiš. Ne možda mi je za to ono... To na televiziju ide. Biće jutarnji program. Ej, kad su gledam. Da, svi. Здесь нахуй. Да. Trošim još ovo malo što ima. Pa da ga punimo. Pa da. E, Maki. A. Šta je, Maki? Pa da ga punimo. Da ga punimo. Pa ćemo da punimo, Vlado. Vlado, Vlado ćemo ugasiš. Viš? Da. Jesam ti zanimljiv? Nisam. Yes.